Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Vi pratite i nastavu. Predmet Srpski jezik i kultura za peti razred. Tema lekcije je Šašava pesma pesnika Miroslava Antića. Moje ime je Marica Šimunić. Vi za čas pripremite svoje speske iz srpskog jezika i kulture, pribor za pisanje. I važno je da vam napomenem da video lekciju možete zaustaviti, vratiti, zapisati svoje zapažanja i pitanja. Danas ćemo se družiti sa lepim pesmama i lepim rečima pesnika Miroslava Antića. Kako sam za sebe kaže pesnik Miroslav Mika Antić, on je istinski prijatelj sve dece. Jedan prijatelj pesnik, koji je i pomalo sam dečak sa jednim sedim čuperkom u glavi, ali još uvek plavim u duši. Miroslav Antić je bio pesnik lepote života. Bio je pesnik prijateljstva, ljubavi, lepih misli, lepih reči, reči u igri. On se obraća deci i kaže: moje pesme nisu pesme, nego pisma svakom od vas. One nisu u ovim rečima koje čitate, nego u vama. A reči se upotrebljavaju samo kao ključevi, da se otključaju vrata iza kojih neka poezija već je doživljena, već je završena, već mnogo puta rečena, čeka zatvorena da je neko oslobodi. Knjiga je oslobođenje pesme, one što ko zna od kada postoji u svakom od vas. Iz bogatog životnog iskustva i velikih stvaralačkih dela, pesama, knjiga, slika, filmova Miroslava Antića, pročitat ćemo ono što je pesnik rekao sam za sebe kad je pisao svoju biografiju. Ja bih bio najgori đak, jer ni svoj život nisam naučio, a radio sam svašta. Bio zidarski pomoćnik, fizički radnik u pivari, kubikaš na pristaništu, mornar, pozorišni redatelj, bavio se vodovodom i kanalizacijom, radio kompresorima, obrađivao drvo. Umem da napravim krov. Glumio u jednom lutkarskom pozorištu, čak i pravio lutke. Vodio televizijske emisije, bio konferansijer. Iza sebe kaže da ima neke nagrade i priznanja. Vi se na ovom slajdu možete prisetiti i naučiti o životu Miroslava Antića. Danas ćemo čitati pesmu Šašava pesma Miroslava Antića. Miroslav Antić ima Šašavu pesmu, on ima i Šašavu knjigu. Ali su to pesme o veselim i lepim događajima. Pažljivo slušajte pesmu. Šašava pesma. Mama mi kaže: Šašavo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? U njoj dečaci, kažem, postoje. Dečaci smeđi, crni i plavi. Mama mi kaže: Šašavo moje, zar mogu tamo svi da se slože? Ja mami kažem: kad već postoje, nek tu stoje, šta se može? Mama mi kaže: pusti priče, zbijeni tako našta liče. Ja rukom mahnem i uzdahnem. Svi oni liče,
svi mnogo liče, na nešto lepo kao iz priče, na sve što čekam, na sve što hoću, liče na nemir i na samoću. Mama mi kaže, šašavo moje, pa oni znači ne postoje. Postoje, kažem, kao na javi, dečaci smeđi, crni i plavi. Šta da se radi, mama veli. Ja kažem, ništa, već da se želi, da nikad čekanje ne izbledi. Mama se pita, a da li to vredi? A ja se smeškam, vidjet ćeš, vredi. Da li vam je poznato o čemu govori devojčica u pesmi? Jel prepoznajete ta osjećanja? Pronađite u pesmi stihove u kojima se govori kako se osjeća devojčica. Ili već prepoznajete i sami taj osjećaj. O čemu razgovaraju majka i kći? O pesmi bismo mogli reći da ima svoje ključne reči. To bi bila zaljubljenost, to bi bila razmišljanja o lepim osjećanjima, dečija ljubav, priželjkivanje, zaljubljivanja. Tema pesme bila bi misli i osjećaj ljubavi. Motivi su ljubav, zbunjenost, nemir, mašta i java stvarnost, čekanje i želje. I tu nam već na početku u naslovu pesme je epitet šašava, šašava pesma. I mama kaže šašavo moje. Ali kod Miroslava Antića epitet i reč šaša samo znači nešto veselo i nešto neobično. Pesma je pisana kao razgovor majke i kćeri. Devojčica je lirski subjekt i ona nam govori o tome šta su ona i majka, o čemu su razgovarale. Devojčica prepričava njihov razgovor. Početak pesme, majka postavlja pitanje, šta, šašavo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? Majka osjeća i vidi da se nešto neobično događa u raspoloženju njene kćeri i zato joj ona kaže šašavo moje. Onako, od milja. Majka osjeća zbunjenost svoje kćeri. Devojčica odgovara i svi odgovori devojčice su slikoviti. Ona opisuje svoje misli i osjećanja. Želje devojčice su izrečene sa prenesenim značenjem. Ona kaže, ja kažem ništa, već da se želi da nikad čekanje ne izbledi. Devojčica nam kaže da su ta osjećanja lepa i da se ona osjeća lepo dok razmišlja o svemu tome. Pesma je pisana znači, u dijaloškoj formi i strofe su u distihu, dva stiha, pitanja, odgovori. Pesma je ritmična, živahna, razgovor je veseo, imamo pitanja majke i neočekivane odgovore devojčice. Te reči Mike Antića u svim njegovim pesmama su posebne. One uvek imaju više značenja. Pesnik je pisao svoje pesme da bismo mi čitajući ih
izmišljali još lepše i veselije reči. Vaš domaći zadatak će isto tako biti veseo. Možete napisati o čemu misli i šta osjeća devojčica kad kaže ja rukom mahnem i uzdahnem. I zašto devojčica želi da čekanje nikad ne izbledi? Zašto je devojčica na kraju sa smeškom rekla, vidjet ćeš, vredi. Pesnik Miroslav Antić za kraj nam još poručuje za sebe. Samo sam počeo da govorim nešto što treba i dalje govoriti. Lepše od mene, šarenije od mene i drugčije od mene, a sličnije vama. O prvoj ljubavi i svim prvim ljubavima možete pročitati i u drugim pesmama Miroslava Antića, gde u plavom čuperku u glavi je jedan plavi čuperak. Šta se sve dešava u dečjoj glavi u zaljubljenosti? Pesmu možete poslušati onako kako je čita i izgovara Miroslav Antić. Znači, možete pretražiti u Google pretraživaču na ovoj adresi i čućete još jednom i glas Miroslava Antića kako on čita svoju pesmu. Nadam se da vam se lekcija svidela, da vas je razveselila. Hvala vam na pažnji. Pozdravljam vas do neke sljedeće lekcije.